Što se tiče Saše Radulovića, ja zaista čoveka, kao što on, ću se truditi da što manje ili uopšte ne komentarišem, pošto ću vas podsjetiti da je to isti onaj čovek koji je podržao Belog Preletačevića za predsednika države. To je isti onaj čovek koga u istoriji parlamentarizma se nije desilo da vašu poslaničku grupu napusti 90% poslanika, pa od 16 su ostali samo on i valjda gospođa Stamenković. To je isti onaj čovek koji je pred beogradske izbore o meni govorio najgnusnije stvari, neću reći laži, pošto sam ga tužio sudu da dokaže da je to istina, gde se on pozvao na poslanički imunitet i nije se pojavio zajedno sa gospođom Stamenković. To je isti onaj čovek koji je 25. januara podneo ostavku, tada kao ministar čega, ekonomije ili već čega je bio tada u vladi Ivice Dačića, posle 10 dana rekao da izlazi na izbore, tako dalje. Tako da o čoveku koji se ponašao kako se ponašao proteklih par godina, da ne postoji ličnost na srpskoj političkoj sceni, bilo da je ona u vlasti ili opoziciji, o kome on nije izrekao najgnusnije stvari. Tako da je to je taj čovek koji je rekao da sam ja nekom skupljao potpise, ali je zaboravio da kaže da ni on izlazi na izbore na Novi Beograd.